zdravlječki, dobrodošli u novu video dnesko pravim postavno će 24 časa challenge part 2, ako sakte da me stajate u Instagram, kimbatajte ovde nekade, a ako sakte da me lajknete prethodno to video ovde. I dečki, što možete da vidjeti, nije nigde ni zvalno, sve se je po doma natam nama, nema što da pravim, što možete da vidjeti, sad ću mi pokažem malo slijedio nadvor kako je vremen punica kada se gledam tamo. I kako što vidovte vremen to je za nikada i se nadam da kako se uutro će ubao vremen, to će vidio nešto ako možem, prethodno to video imaš i nešto su motorot i ovo ono. I tako da će vidio malo statolot i razmislim što da snimam. Gledam od produžetog. Ime dječki koja se koji den si pominjao ovo karantini, će se zapogodano za ovdje dve sliče što je objavljiv ja potražit 25 lajka, nije dojdo sme do 27, že bih odara mnogo i tako. Samo 10.52 je točno časot, tuk već imate sličko 10.52 časot i tako da sad idem do nadvor da vidim što ima, koje što je mentalno rastine, znači do 488, ako možete vidjeti. Sigurno nadvor. I dobro, tu dečki, momentalno je ovdje 2.50, ima nešto, to je samo što stvarno pa spavim, nadam možete da mi to vidite kako je sadanje, ne bih da to ne znam, kad je ovdje mi, pogledajte sam. Stavite like, subscribe i mi se gledamo na jedan tijek, pozdravite da govorim, pozdravite me, čao!